A sada želim da vas podsjetim na jedan prilog da pogledam. Snimila sam ga 2004. godine u Budimpešti. Tada kao reporter, suočena sa nekim novinama, videla sam neke stvari, tada za mene nove, 2004. Kada uporedite, vidite da se one nama sada događaju. Da pogledamo zajedno to. Vrlo je teško zadržati ovako jedan slobodan trg usred grada Budimpešte. Međutim, postoji jedno savršeno pravilo ovde u Budimpešti, da vi možete graditi, ali morate sačuvati fasadu. Znači, nema nikakvog narušavanja one idealne sredine kakva je nekada bila Budimpešta. I zato je Budimpešta verovatno jedan od najlepših gradova u Evropi. Da musaj hoj o regi morod, mond neke mozokorod. Ne, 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 nekam ničare ide, međak to, izvuka Hotel Meridien. Zašto vam to pokazujemo? Zato što je Hotel Meridien nekada bio centar policije Mađarske. Danas kupljen od ljudi koji su investirali i pretvoren je u hotel. Mađari su nekako opredeljeni da žive u unutrašnjosti. I vi kada čujete šta će vam neko reći, reći će vam Budimpešta definitivno nije Mađarska. Kada se ukazala prilika za biznis, svi su mislili da mogu vrlo lako da otvore radnje, da otvore razne uslužna preduzeća. Veliki broj ljudi je ušao u određene investicije koje su se pokazale dosta neisplativim. I to je ono sa čime je suočena danas Mađarska. Ovde imate jednu shopping zonu i veliki broj je lokala potpuno prazno, jer jednostavno nisu uspeli, a investicije su propale. To je ta opasnost tranzicije. Ono što uspeva, to su one male delikatesne radnje u kojima je uvek svež hleb i uvek pripremljeno nešto što možete da pregrizete tokom dana, jer više ne možete da izdvojite za ručak 2 do 3 sata. Imate kod stranog partnera samo sat vremena za ručak. I ono potkivanog... Hoď medja za izlet, jo? Mo? Kažu da su danas otvorili. Ja. Jedno od investiciju. Igen, de... Igen, reméljük. Igyekszünk, de én úgy gondolom, hogy a minőség az nagyon fontos. Nem szabad alább hagyni, mert a vevőknek ez fontos és lényeges, hogy, hogy úgy szolgáljuk ki őket, hogy szépet és gusztusosat adunk nekik. Köszönöm. Kada razgovarate o nacionalnom dohodku, oni će vam reći u svakom slučaju da je on naglo skočio. Međutim, ljudi kažu da i taj nacionalni dohodak, koji nije mali, je neravnomerno raspoređen. Srednje klase skoro i da nema. A ovde su izložili kao svoj ponos turšiju koju Amerikanci u velikim količinama odnose i protiv zakona u Ameriku. A sve se to nalazi ispred najčuvenije poslastičarnice u Evropi, Gerbo, koji više nije mađarski, sada je francuski.